Dobar dan svima, moje ime je Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i ovlašćeni licencirani računovođa. Bavim se računovodstvom već 17 godina i vlasnik sam računovodstvene firme Biznis Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću o tome koji su to bitni rokovi koji nas čekaju 31.10.2023. godine. Dragi preduzetnici, nemojte propustiti ovaj ključni rok ukoliko želite da budete paušalno oporezovani u 2024. godini. Ono što je bitno da znate je da zahtev možete podneti do 31.10.2023. godine. Zahtev se podnosi u elektronskoj formi putem portala e-porezi. Takođe morate ispuniti kriterijume iz člana 40 Zakona o porezu na dohodak građana. Pravo na paušalno oporezivanje neće biti odobreno ukoliko se bavite delatnošću iz oblasti istraživanja i reklamiranja tržišta, trgovinom, ugostiteljskom delatnošću, delatnostima u finansijskog posredovanja i delatnosti iz oblasti nekretnina. Takođe, ukoliko u vašu delatnost ulažu druga lica, ukoliko imate promet veći od 6 miliona dinara i ukoliko ste evidentirani kao obveznik poreza na dodatu vrednost. Dobra vest je da je naš tim tu za vas. Ukoliko vam je potrebna dodatna podrška ili pomoć, možete nas kontaktirati i zakazati vaše besplatne online konsultacije. Vidimo se. Pozdrav!